Je stigla već moja naredna gošća, pravo osveženje, pesma koja budi najdublje emocije. Neki su dopisali njene nove numere, ne moraš. Šta ne mora, šta mora ovih dana dok se priprema za gala koncert povodom 100 godina Disneya, pitam ovog jutra Nevenu Božović, Udata Ivanović. Dobro jutro, draga Dobro jutro, Nevena. Dobro jutro, hvala ti. Pa kako si, Nevena, uspeva? Koliko sati sna imaš? Sad Disney se priprema, pa izašla pesma, pa verovatno pratiš i reakcije. Pa da, ima dosta obaveza ovih dana, ali ja sam navikla na to, nekako se ne želim. Nisam spavalica, pa to ima sna, nema, ne menja mnogo stvari. Ne menja situaciju. Ne moraš je pesma koja, suditi, ne znam, po Instagramu i tim društvenim mrežama je čačnula. Kako koga, koji stih, koji deo pesme. Numeru radila ekipa iz Švedske, ukoliko sam ja dobro obavešten. Tako je, glavni producent je Vladimir Danilović, sa kojim radim već godinama i uskoro ćemo i konačno naš album predstaviti. I producent iz Švedske Andreas Bjorkman, ako dobro izgovaram. Jeste, i ima dosta autora iz Hrvatske, sad nekoga ću da zaboravim, ali svi su radili na ovoj pesmi i moram da kažem da jeste drugačija od nečega što sam pre par meseci predstavila i nešto što je synth-pop zvuk 80-ih. Ova balada i sam tekst nekako i meni samoj od početka kada sam je čula i kada sam radila na ovoj pesmi, samo istražujem, učim sve više šta... Ovdje svaka rečenica može da bude refren na ovoj pesmi. Pa jeste. Interesantno je i vidim da su negde slične reakcije ljudi, ali rekla bih da je pesma koja je potrebno vreme isto da... Pa potrebno je vreme kad čujete dva puta i onda ćete uhvatiti sebe da slušate već pola sata. Tako da, eto, potrebno vam je na treće slušanje, će vas potpuno pokupiti. Tako da, ako već niste, po završetku ovog jutarnjeg programa, ne moraš, Nevena Božović je na YouTube-u i ovoga puta si uspela da napraviš drugačiji spot. Deliblatska peščara je lokacija, koliko ne grešim. Kako su vremenske prilike bile? Čekali smo taj dan da bude lepo vreme. Na sreću uspeli smo. Ljuba je opet radio ovaj spot koji je onako svaki put od pesme do pesme, koliko god i žanrovski na neki način i tekstovi, uopšte stil bude drugačiji, uvek uspe da prenese ono i što je njegovo i što je moja želja, a to je da nekako iskočimo iz šablona spotova koji se danas predstavljaju i da bude nekako je sve previše i vizualno i muzički agresivno, to hoću da kažem. Ja apsolutno bežim od toga i u ovoj pesmi je bilo potrebno preneti stvarnu emociju da i 10 sekundi kada odgledaš ovaj spot da nekako ploviš u to što čuješ. A koliko se ti tu umešaš? Kažeš, ja vidjela sam, ovo nije loše, ovo je dobra, možemo nešto na ovaj fazon ili ne dopada mi se ta ideja, hajmo nešto drugo. Da, pa nekako su uvek na početku, pre nego što se i snimi sam spot, dogovorim u kom smeru to ide, šta, kako, oni već dobro znaju šta mogu da očekuju od mene, nekad ih malo iznenadim, ali tu se negde držim, ne osupam od toga. Koliko puta sve pregledaš, preslušaš, to me zanima, što to nikad nisam pitao. Pre nego što klikne se to dugme objavi ili neka bude sada vidljivo na YouTube-u, koliko ima? Pa gledam baš dosta, baš dosta, onako detalje i sve to, ali kada kažem sebi u glavi da je to gotovo, onda se ne vraćam nazad. Mislim da je to pogrešno, da negde budiš nesigurnost u sebi, a to sam naučila u stvari na evrovizijskoj sceni. To je to, 3, 2, 1, krećeš, otpevaš i to je to, nema. E, sad kad smo već, to je to, 3, 2, 1, krećeš, ti si sad, sad si 3, 2, 1 je bilo, krenula si i nećemo sada čekati, nego sada će biti tu jedan ritam, već dve nove pesme su spremne. Tako je, onaj duet o kom sam pričala. Da, duet. Tako je, i još jedna pesma i nećemo predstaviti 8 novih, 10 novih pesama, ne, nego već pesme koje su na albumu su i predstavljene u ovih godinu i po dana, tako da bit će i nečega starijeg i eto tih par novih nekih. A jesmo li za duet pronašli duetsku stranu? Ne, treba će mi pomoć. To ćemo kasnije da sednemo, da porazgovaramo. Sad ono što je privuklo pažnju na Instagramu. Naime, imala si nekoliko koncerata u poslednjih mesec dana i sada zabeležila si jednu od proba. Hajde, možemo čujemo samo deo. Ima, ali ste iznenadio broj komentara. Pa, jeste, ali kad je takav hit u pitanju, onda i ne. Ovo je stvarno divna pesma. Mislim da je Kornelije Kovač u pitanju, da je ovo njegova muzika, tako da nije ni čudo što mi leži uopšte, zato što ja stvarno volim
to što je on stvarao, bukvalno svaku pesmu koju je napravio, to je nešto što ostaje i nešto što gde god izvodiš, to na to ljudi reaguju. Sada trenutno se pripremaš za koncert u MTS dvorani, ali neće ovo biti repertoar. Repertoar su numere iz čuvenih Disneyjevih filmova, deo si ekipe s kojom Disney, hajde tako kažemo, obeležava 100 godina postojanja. 5. i 7. novembra u MTS dvorani, i to 5. novembra dva termina za koncerte. Dokle su stigle pripreme? Pa bilo veliko interesovanje, pa je otvoren još jedan taj termin petog. U 16.30, da. Tako, ja sam se ekipi priključila malo kasnije. To su već ljudi koji dugi niz godina rade i pripremaju materijal uopšte za Disney. I stvarno mi je zadovoljstvo. Ja sam pre nekoliko godina imala priliku da učestvujem uopšte i da sarađujem sa Simfonijskim orkestrom RTS-a i profesorom maestrom Bojanom Suđićem, sviramo crtače, to se tada tako, i to je posebno iskustvo za mene i zaista nam nedostaju ovakvi koncerti i moram da kažem na srpskom jeziku izvodimo numere iz Disneyjevih animiranih filmova, tako da, eto, pozivam sve, iako znam da je malo karata ostalo, da dođu. Ako ih uopšte ima, ko zna kad si proveravala, pošto su mene pitali ljudi za taj koncert. Da, pa ne znam, možda i nema više, ali moram da kažem da će biti dosta kolega, pevača i glumaca koje već rade na svemu ovome. Koji numeru ti izvodiš? Upa, bit će ih nekoliko. Bit će i nekih grupnih numera, bit će i Uspomena lepotica, tako da jako zanimljivo i nešto što je potrebno stvarno za našu decu u ovom trenutku, tako da ko može da dođe. Koji crtani film Disneyjev ti pamtiš da si gledala na onim kasetama? Sve. Bukvalno od Uspomena lepotice. To su sve numere koje mi znamo već, uz koje smo odrastali. E sad je interesantno što je to na srpskom jeziku, što je to jedan veličanstveni simfonijski orkestar, pa to samim tim i posebno zvuči. I ima ih nekih posebnih izmena i aranžmana u tim pesmama, tako da verujem da će biti zanimljivo. Kakav si danas, majka? Da li na crtane filmove tempiraš pola sata dnevno ili... Pa ne, još nema interesovanja za crtane filmove, ali nadam se i puštat ću je to što sam ja gledala, te dugometražne divne stare crtače. To je nešto najlepše što je obeležilo naše detinjstvo, tako da što manje ovih brzih sadržaja, kratkih koji nam pomute mozak. Kad smo već kod tih sadržaja, pomenuli smo evo Anku, ali pomenem sad i Ankinog tatu da iskoristimo ovu priliku. Gospodin Nikola Ivanović, sad ćete vidjeti i fotografije. Naime, Nevenin Dragi, hajde rećemo tako, bio je kapetan posade aviona Crnogorske nacionalne aviokompanije koja je dovezla Crnogorca sigurno iz Izraela nakon početka ratnih sukoba. Da li se navikneš ti da živiš pored pilota kome je radno mesto na između 6 i 10 hiljada metara iznad u vazduhu u avionu? I svaka čast inače celoj ekipi Air Montenegro i naravno i našoj posadi našeg nacionalnog avio prevoznika koji su također u tim danima prevozili putnike. Da, pa navikneš se naravno i apsolutno taj pristup poslu i sve to on predstavlja kao da je potpuno normalno, tako da nije mi iznenadilo i igrom slučaja je to završilo, to je objavljeno na sajtu aerodroma, tako da on i ne voli na taj način da priča i da prezentuje svoj posao, ali jeste lepo, jeste jedna divna profesija koja je zaista za poštovanje. Za poštovanje i treba čestitati celoj toj posadi i Crnogorske nacionalne aviokompanije, ali i naše. Nego, da mi još jednom pozovemo, danas je vreme da se, aj žargonski rečeno, navučete na numeru Ne moraš, YouTube, Nevena Božović, Ne moraš, Nevena, sledeća pesma. Kad nam dolaziš, čisto da zakažem odmah. Ja jako brzo, da, javit ću ti se odmah. Ja snimim danas, sutra sam već kod tebe u programu, tako da bit će brzo. Želim ti mnogo uspeha i želim mnogo uspeha 5. i 7. novembra, MTS dvorana, 100 Disney godina, veliki koncert, pevaju se numere iz najčuvenijih Disneyjevih crtanih filmova na srpskom jeziku. A još danas se slavi, hvala ti najlepše. Hvala. U petoj smo brzini.